znači, evo nas opet u kadru, evo gledamo nas i dalje možete... Pristup mreži. Dobro, dohvaćanje, ne, sad sve... I dalje se moći sa printerom, HP printerom. Evo ga, sad je konačno prihvatio kako treba. Dobro, sad ćemo vidjeti. Je li je ili nije to... Je, preko tvoje se spaja. Na Wi-Fi. Na Wi-Fi. Na Wi-Fi. Na Wi-Fi. Tak. Obrada. Evo, povezivanje s HP-ovim servisima, sad ćemo vidjeti što će biti. Provira statusa pisača, ja mislim da će sad biti dobro. E, dao Bog. Okej, prihvati, ajde. Prihvati sve, nastavi. Sad je onaj dio prošao. Jedna je zamjera. Da. Što ćemo vidjeti? A malo nam treba. Malo mu treba, vrima mu treba. Pozatvaraj to sve. Sam bez smart neću. Pa to mi ne smiješ, da ćeš ja vratit na početak. Hvala, znači baterija puna, hvala. I tako, šta drugo reći, evo ga ljudek i dalje se mučimo, evo dok mobitel se uspije dogovoriti oko etažiranja printera. Eto šta drugo reći. Ja, trebalo bi kaj držati, šta? Raditi. Da vidim da on može dok postavlja ovo iz potegnut papir ne može informacije. Ne, ništa, čeka. Čeka. Kaj ti radiš? Zdele papir. A ne da dobra kima. Ništa da dobra. Šta mu je? Aha, čekaj. Kaj? Sad ćemo vidjeti šta će biti. Zašto? Zašto da tamo stavljamo? Zašto da tamo stavljamo? Evo sad sam stisla na informacije pa ćemo... Sad je dobro. A bojim se da će isto to izbaciti. Printer in paint. Nekaj drugo? Da vidimo sad šta će. Šta ti je? Samo malo da vidim, da vidim gdje mi je. Zašto mi... Ovaj je mobitel poludio. Ovaj, ne mobitel, nego ništa.
Zašto? Šta? Aha, čekaj. Ništa. Da, spojio me na njihovu support stranicu, ne znam zašto, ali dobro. A ja tu gledam, gled. Oni meni čak i zvuk, otkud mu to sve vidi? IP adresu, sve on meni i zvuk, otkud se to i zvuke? I da se ja zovem Dražen Galaxy A52 5G, pa mislim, čekaj malo. Jesi sad konačno došao do sebe? Valjda jesi. A valjda, da. Oni su koji ti. Isto koji ti, da. Jel jesi kaj ti riješila? Prihvati sve. Ajde. Dobro. Nastavi. Do, i dalje morate do... Aha. Kaj si? Moramo čekat, ono plus postavit. Ja mislim da zbog toga treba ipak na računalo spojit. Jer ovak ne bomo niš postigli. Pa ćemo probati. Čekaj da vidim sad šta će napraviti. Ako mi sad izbaci, onda ćemo se spojiti na računalo i gotovo. Da. Do drugog izbora ne imamo. Onda. Ja ću ti ovo malo posuniti, jer moram gledati se pojaviti. Ne, ne, kaj je to? Čekaj. Ne, dobar te. Da. A, majte ti sve te. Nije moguće. A
da nije. E, ajde, probaj sad tražiti ovaj uređaj. Napusti postavljanje, samo da vidim. Da vidimo za ispis. Ništa. Za ispis dokumenta. Ćemo varimo. To je nula, dobro, to je okej. Mislim, jednostavno ne kužim stvar, šta se zbiva. Nije mi ono, sve mi je to jasno, ali... Čekaj da vidim nešto. Dobro, to gledam. Jel' vati napredno? Oho. Dobro. Daj ga probaj sud. Da vidim profil računa. Moji pisači. U redu. Upravljanje HTV. Ne kužim ovo samo malo. Ne bi ništa dirati da ne bi bilo. Nismo znali. Čekaj malo da vidimo. Pisači s vlasnikom. Da, čekaj sad. Dobro, došli na svoj račun, Dražen. Aha, dobro je. Status, ok. HP račun standardno, ja mislim. Aha. Zatvori, samo tren. Pisači. Na svega to treba naći. Samo, da. Pisači, evo ga. Aha, još nije dodano. Hrvatski, okej. Zatvori. Aha, treba ga znači dodat. Da, pa da. Dodaj pisač. I sve ću ti. Postavljanje novog. Traži ga sad. Sad će ga valjda konačno dodat. Sad ću ga ja držat. Ne ima je vaći. Kak nema na popisu? Sad sam maknio prdo, imam čas, a? Potraž, kak nije pisač naveden? Kako? Ček, stane. Povezati s uređajem, uređaj hrapi smrtno potrebit će, aha. Kaj se radiš? Povezuje ga, traži ga. Tu. Ovo, gdje piše povezati s uređajem. Ponovno. Pa šta je ovo? Odi... Čekaj, ja prvo držat. Sad mi se i upavio.
Dobro. Pokušaj ponovno. Pa jebem ti. Početak rada. Ajde. Pokreni se. Wi-Fi, dobro. Pa je sve. Dodaj pisač. Ne znam ja znam, jer ja, da li ja trebam držati tu tipku ili kaj, nije mi jasno. Ne znam, držati tipku. Ili kaj. Čekaj malo, pusti sad. Pisač kad se pojavi u dijaloškom okviru. Ako vaš pisač nije dozvoljen, možete zatvoriti kočni prostor. Samo malo. Da vidimo šta će se sad desiti. Ne, pokušaj ponovno. Idi u... Da ne kažem šta. Odaberite pisač HP. To ti je HP, HP 27, 20, tako ništa. Jedan po kutiju. Treba tu biti samo malo. Evo ti. HP Desk Jet 2700E. Ovo su svi laseri. Jack, sad gledaš. Desk Jack. 26. Dema. Odkaže se na demo. Treba lampica, kaj se stavim? Čekaj, nemoj lupati neki mobitel kriv. Dobro. Evo ga, sad. Da vidimo hoće li ovo povući. To je šta? Sve provjereno. Aha, čekaj da je ovo vratim. Kada je to, dodaj pisač. Ali kaj mu onda, kako ga dodati?
HP. Čekaj, ne, ovako veliki je. O moj Bože, Isuse, Bože. Desk. Jet. Ajde. Dva. Dva, sedam. Sedam. Da jedem platu, pravimo kaj. Čekaj malo, moram. Dva, sedam. 0-0. E. Ajde, traži ga. Udirite da biste upotrebili alternativni način povezivanja pisača. Uberite pisač koji se pojavi u dijaloškom okviru. Ako vaš pisač nije naveden, možete zatvoriti... Dobro, da vidimo. Ne znam šta ću s ovim, ugasi kameru, nećemo ništa više snimat, neće 3 sata malo trajati video. Pa, mislim će nam nešto, kad mi želiš da laptop donesem. Pa tu ti je laptop. Laptop je tu, pa daj onda laptop, snimi i priključit ćemo. Pa ćemo i kabel priključiti i vidim šta je. Užiš. Ne, ti sam metni mobitel pa ćeš moći probati, ja ću raditi na laptopu, a ti radi na ovom, ne zostavim. Evo ti ga. Pojmi na struju i radi. Tako. Užiš, i onda ćemo na sve konsolkovce. Tebe jarac te nosio. Nego punjač za mobitel mi treba. Za jarac. Ne za mobitel, nego za laptop. Pa ćemo vidjeti što. Laptop metni na ovu policu. Tako. To je to. Ne, ne možeš ovo, moraš. Jer je ovo kratki. Dobro, to je znači kratki. Sad ćemo mi sve smisli, čekaj. Jem gona, a gdje si ti? Dobro. To. Sad. Sad ćemo tako probati. Sad Wi-Fi radi, gle. Pa radio je prije, ali ga nije htio pa, naći. Pa Mirka ko budala. Evo ga. Ćemo mi vidjeti.
Šta se tu zbiva? Čekaj da vidimo šta će sad biti. Dobro, pronađimo i pisač. Nemoj, gasiš ga. Kako ga gasiš, nisaš Mirka? Pa nemoj ga držati. Neće, prikaži upute, pokušaj ponovno. Materi, pisaču je svemu. Evo ga, konačno ga je našao. Zapravo traži ga, ali mislim da će ga uspjeti naći kad je ovaj pokazano. Malo pokušaj ponovno, ajde. Zakaj sad opet ništa, opet me izbacio, dodaj pisač. Sad ćemo i kompjuterski čekaj. Sad ćemo i tako. Kad je ovo? Piši na kompjuteru, prepoznaj pisač. Čekaj, nešto se počelo događati. Stvarno. Samo malo, pronađi moj pisač. Ne bi se pokušao ponovno. Pa kak si sad malo prije ga našao? Prikaži upute HP-ova podrška. Evo ti, izvoli, hoćeš. Tu nađi moj pisač. Nastavi. Sada kad kompjuter prepoznao, sad bi trebao mogu kanići. Ja, ali ova boja ubije papir za baba. To je mokro, ne da je mokro. Sad je kompjuter ga je prepoznao. E sad. Ja ne znam sve kako spojiti ga na mobitel, to je sad veliko pitanje. Što si ti? A ne znam šta radi više. Discovery. That's a sound of...
paper about. Pa ne znam šta bi bilo više. Možda to treba isključiti. Da, mislim da ne, to ti, da ti papir prepozna. A zašto da neće nije bilo što? Uključeno, uključeno. Pa sve je uključeno, zašto mi neće ispisivati? U redu. Znaš šta mu sad... Ajde. Tu ga on, da. On sad vrti. A pusti ga 10 minuta, ali će neki izvrti. A jel ti prije tog vrtenja možeš njemu odrediti veličinu papira? Možda sam pati pa ne znam kojoj veličini treba biti. Settings, paper. Kužiš? Joj, da. Možda on sad traži papir koji ne postoji. Kužiš, možda to bi. Ja to sad traži sve moguće papira, ono nema. Metnimo samo na A4 i gotovo, to je ovo. O Isuse, daj. Ono. Pa ako ću svaki put morat to ugasit, ne, onda ti ću. Ne, ono će, ono, kad je pospremi, samo moraš zadat, ono kužiš. Letar. Jeba ti jednu tubu boju smo pizdali. Ne znam što kad bi ja skenirao papir, kad ću meni skenirati. Ja ću ga printati. Da vidimo kak će to meni printati. A kako ga čekaj? Čekaj, software moram imati na kompu, jel da? Da. Kako si rekla da se zove software? Samo malo da vidim kako se ovoga zove za Windows. Jer možda za Windows ima drugačiji naziv. iOS i ovaj Android mislim da ima drugačije. Ima samo malo. DC. Di mi piše za ovo, di sam printala. Čekaj, di mi piše za iOS koji je... iOS. Androidi, samo malo. Dobro. Okej. Ovo su sami uputa, pa di su mi ono... Dok sam pročitala, ček sam pročitala.
da se treba li ovo App Store, ovo je Google Store, nema šta, čekaj. Onda moraš skinuti sa ovom. 123.hp.com. 123.hp. .com. Kaj, koja je to 27.00? Samo malo, 27.00, samo malo. 27.20. 27.00 je. All in one series. Znači HP DeskJet 27.00 e All in one series. Da je šta ovaj. Pa me Janković sad slaže. Ništa, dobro. Tebe ću zatvorit. Pa ne bitno. HP. Pa je. Čekaj malo, samo malo. Ono je vam da ovo, čekaj. Evo ga, došli smo. Općenito, ušla sam u račun. Pisači s vlasnikom. Dobro. Pisači. Ja nikada u životu nisam tako nešto teško slagano. Skoro 2 sata videa ono, a niš. Dobro, vidjet će ljudi kako nam će dobro. Što je dobro? Ajme, majko. Okej. Aha, dodaj ovako ovaj. Dodaj pisač. Postavljanje novog pisača. Joj, ljudi moji, kad je ovo sve... Pronađi moj pisač. Pokušaj ponovno. Da vidimo, ovak ćemo izaći. Početak rada, Wi-Fi. Da vidimo, pomoću kabla da probam spojiti, nastavi. Postavljanje novog pisača, samo da mi prepozna ga. Ne pokušaj polo. Ništa, ništa. Ništa. Wi-Fi. Nastavi, nastavi.
Zašto nećeš jebati? Zato što je glup i tup. Kad bi dano nije skinio ovo kaj meni treba, da bi skinio nešto gdje su. Pa jebote ja. Gud, ja znam. Eko pa. Bip, bip. Ajde, hvala ti Bože. Ma daj. Sad sam ga zajebala. Ajme majko, kaj je ovo kompletirano. To je dobro. Kaj nisi ga uspjela? Može se i gotovo, čekaj. Mislim da koliko treba za ovaj program. Cijeli kompjuter programira. Ja vam drago mogu da mi biti stvar neće. Uspjela? Je, ne. Dobro, vidimo. Da vidimo.
Zašto ne možeš? Dodaj. Dodavanje. Ajde u pičku materinu. Pa do kad više? Pa ne znam. Ja ga tu na opremu. Oj, tjena. Pisač. O pičku materinu. Mnogo. Ma daj, ova jebena aplikacija nešto šteka. Jedna... E, a ja da ti kažem, ja ne znam kaj ja tu. U redu. Da vidimo šta ćemo sad dobit. Neću, ovak idem iz početka. I ovo ću sad ovak. Deinstaliraj u redu i ponovno ću instalirati. HP Smart, da. Sad sam ga deinstalirala i sad ću ga ponovno podić. Gled neki sad ovo. On HP Smart stvarno ima na kom. Pa da. HP Smart. Instaliraj. E, ljudi, ako kad kupujete printer, pazite se. Imat ćete velikih problema. Barem ih mi imamo. Imam jedan veliki problem. Koji? Ja bi trebao račun. Da, znam. Gore, da, evo, točka draže. Da pusti. Da vidimo. Koja vodinka je, znaš moj znak? Nas dvoje, 100%. Ali veliko, ono je veliko. Yes.
dodaj svoj prvi pisač, dodaj pomoću Wi-Fi-a, nastavi, dopusti, u redu. Dobro. Sad ćemo probati ono kako ja vam rekao da moramo prvo očitavanje kape nastavi koji ću da vidimo. Urađi moj pisač. Povezivanje čini. A, sad sam se sjetila pisač nešto. Joj, sad sam se sjetila. Stvori prijava. Samo da ja probam se prijaviti s onim prije što sam imala. Na vaš račun nije dobro. Čekajte. Na. Točka. Dalje. Nas. Ajde. Ej, kjebi se! Gordana. Što? Posto. Prijava. Nastavi. Ja njega četarski ne mogu dodati. Kužiš? Dodajte svoj prvi pisač. Dodaj pisač. Pronađi novi pisač. Za njega ne mogu, on koji ne vidi. Dobro. Sad ćemo ići ovako. Zatvori račun. Nisu dostupni. Pisač ovako, čemu se da vidim šta je ovo. Evo ga, ja sam došla do ovoga jarca. Pisači. Račun. Profil računa da vidimo. Okej, sve u redu. Dobro. Nadzorna ploča. Čekaj, zakaj ja ne mogu dodati povezivanje? Ipa, ne mogu ni nemoj, samo nešto. Dodaj svoj prvi pisač. Okej. Ajme, pa će ovo kompresirano. Ali zašto ga on ne prepoznaje? To je glavno pitanje. Pa ne mogu nijački nijedat papir, evo. Printat ga mogu, ali skenirat ga. Potraži. Thank you.
Zašto ga neće prepoznat da im jasno? Ajde, dostaj da vidimo. Ne mogu ga nijaći. Ajde. Pa vidi, ja sam stvarno... Moj pisač nije naveden. Više informacija koristi. Zatvori. Ovo nema nikakve da probam ponovno odjaviti se. Šta će se sad desiti da vidimo. Ajde, molim te, pokrenem ga. Dobro. Pisač je uključen. Sve u redu, ponovi pretraživanje. Ale to komplikacje. Czerobnych za potrzebne obawy i za sprawdzenie radnie to może potrafić nekoliko minut. Početak rada. Pomoću Wi-Fi-a ja radim preko kompjutera. Preko jarca, preko internet, preko mobitela. Ok, ali zakaj neće? Okay, da, ali nije ništa nađeno. A kaj si sad ti ispak iz jarca ništa opet? Zašto? Pokušaj vode nastavi. Sad ako mi ne nađe. Kajte mi moje jao kuže. Majte mi moje. Čekaj, šta da radim sad? Ne, to je neći drugo.
Ne, ovo ništa. Da. Prečati da vidimo šta ima. Printer ovo, ali da... Da, može sam gledat. Nešto... Da vidimo prijava. Šta će se dogoditi ako tu prijavim? Da, ovo, pokušat ću sve, pa šta ispadne. Ajde, majke ti mile, više. Dalje. Zatvori prijava. Nastavi. Pokušat ću na sve načine, pa kaj bude. Pa dobro ću i ja kažem ti, pa ćemo vidjeti šta ono. Mislim, nije da neću, ali kužiš ono već ja. Ćemo vidjeti šta će biti. Dobro. Instalirat. Račun. I onda... Ajde. Jedno to novo. Profil računa. I se se ovo instalirava. Okej. Šta bi drugo bilo, ja pojma nemam. Da vidimo ovako. Ništa. Aha, čekaj. Odjava. Odjava, da vidimo šta će se desiti. Šta je ovo, majke ti bilo? Šta? Pa ne mogu doći do... Da vidimo. Ništa. Stvori račun. Da vidimo. Da li ću pokušat ću još jedan put izbrisati aplikaciju. I ponovno ju instalirat pa vidjet ću šta ću. Ja ne znam šta je ovo, majko moja Milena. Ja uopće ne razumijem šta je s ovom aplikacijom i s ovim printerom. Jel trebam ovaj dodatni, dok trebam do dodatnog doći neće ga instalirati i onda se za... Tam zbuni i ništa nema. Ne trza. Poboljšanje na načine korištenja softvera hardware HP na treći strani gledajme nema šanse kaj ti je zaboravio. Da. Mene mi to otvori. Ok, sad ćemo vidjeti što će pokazat. Brz priručnik, malo. Dobro došli, prihvati sve. Dopusti. Prijava. Postavljena novog pisača. Ne, sad ćemo ovak. Wi-Fi, nastavi. Nastavi. Dopusti, u redu. Pri upotrebi aplikacije.
šta će se sad desiti, da vidimo. Daži ga. Prijava nije ušte za pogrešno mi. Možda točka daži. Pa hvala da vam dobro da boravite malo. Ja ti se čao. Šta je sad pak nije dobro? Prijava. Koliko ti je slavnika? Izađi, dodaj svoj prvi pisač, dodaj pisač. Dobro. Dodavanje HP uređa i jel. Prepozni moj uređaj, dobro. Možda ipak on treba šta? Nadimak mom pisaču, ve. Nadimak. Pazi, traži nadimak. Nadimak, kak će biti? Eko, pa... Čovječe, daj više. Znači, ažuriranje i poruke, dobro? Da vidimo. No, hvala ti Bože. Možda ajde. Ti ja sad pripomogu. Sad ga nađi. Možda ti ja sad pripomogu, čekaj. Možda ipak, kak je rekao Nelik, da prvo na kompu, onda na mobitelu. Je tebi topla? Onak, je. Što je ovo komplicirano da slaži? Mrzno, no? Da. Aj, kod mene mrzno, mislim. Mislim, ne, neću puno boli. Joj, Isuse moj, kaj je to komplicirano. Kaj toliko tražiš na tom internetu, daj mi opiši moje.
čak nisi dostupan, jebi se. A gledaj, kod mene se traži, strašno. Dodaj pisač. Analizira ekran. Povećamo malo. Kaj pereš ekran? Kaj je bilo? Zakupljenje informacije u konfiguraciji. O. Znaš, tražim. Meni je otvećan i piše za kupljenje informacije o konfiguraciji. No, sad si se i ugasio još. Oj, oj, krasno, da to meni spor. Sada ti ga upalo, ne izaš u sebi. Ja sam ga uspio dobiti. I zove ti se HP 27 20 E al on one printer. Čekaj, da onda reci mi HP. Je to malo. Deskjet bi se treba zvati. Šta piše na obec? Odi spat. Al, on, M, printer, tako. Jednostavno računam, znači ja bih tebi trebao i mobitel meni dobaciti. Jer gleda, on meni tu ima sad, ja bi njega u asistenciji moram posložiti. Znači da ja tebi mobitel i mobitel moram složiti. Da ga i uredi. Preveri. Zadavanje.
on se zove HP-Disk 2720E, ali im on printer. Gledam na tijeku par. Ali opet ja nisam nešto dobio. Čekaj malo samo, da. Ehe, da. Ovo je, ja sam dobio asistenta, a mislim, kad će ja... Nije asistent. Nije, ne mogu bi. Čekaj, da vidimo da probam povezati. Ja sam se sad uključila kao da se povezujem sa ovim povezivanje s videosima preko ovoga. Zašto mi se... Aha, nije mi još povezan. Pa ću probati ovo sad napraviti da vidimo što će se sad dogoditi. Je li QR kod napisio spreman? Da vidimo nastavi. Pri upotrebi aplikacije. Da li ti imaš na svome PC-u ovaj QR kod? Da se može telefon povezati sa PC-em. Evo, prvo to izgledam. Čekaj, pokušajte na drugi način. Dobro, pokušat ću se ja prijaviti sa svojim računom. Čekaj, ne. Da to. Čekaj, s kojim bi se ništa. Neću ništa spajati na taj način, nego... Pa ovo nije normalno. Ali bravo, asistent, sve to u redu. Ali kužiš? Okej, okay, aha, samo malo. Okej, okay, samo tren. Jebi ga. Ali gledaj, meni nije opet od meni dao jedan ti asistenta. Ma neću support, hoću, imam već račun, hoću samo dodati... Prijava. Okej. Vidiš, on meni nije dao. 0.gmail.com. Dalje račun. On meni nije dao. Preko čega ću ja kuđi skenirati. To mi ga dao, nije dao. Ej, jebi. Ovo nisam ništa. Joj, Gordana, taj video će biti sam prostota. Kaj? Nastavi. Okej, okay, buš se konačno spojio, ne buš, viš mi na živce polako ideš. Šta? Početak rada. Dobro. Dobro, kaj? Dopusti.
na našu zemlju. Naše zemlje. Ljudi, ja hoću. Mogu da mi program. Vidim već, evo video. Dođi. Dođi, Gordana. Ona je engleska, ne razumijem. Dobro. Znači, dva je tipke. Čekaj da ne idemo mobitor. Ajde, vidite te mobitor. Dobro, to smo prošli. To smo prešli. Ok, to je ok. Dobro. Dobro. Gdje ti je onaj papir, brzo? Koji papir? Onaj papir. Gdje su to? Evo ti pasvorda od Wi-Fi-a. Ovo je donji broj. I sad mi je pobjegao s mobitelom. Dobro, setim. Evo, gledaj, gledaj. No jebi ga, ne mogu sad vidjeti tam brzo. Ide u postavke telefona. Direkcu. I upisuje, čekaj, dolazi si. Upisuje one sa papira one broj. Vidiš. Dobro, printer. Dobro, okej, okej, okej. Scan, dobro, scan, dobro. Dobro, ovo ostalo kako od onog malog printera našeg. Da. Znači, ulaziš u Wi-Fi i moraš ga naći tamo gdje smo bili. Znaš kad si rekla da ti treba kod? Postavke veze. Da. I tamo gdje ti je printer, kad si rekla da ti fali broj. Upisuješ s onog papira. Ne. A, povezani uređaj. Da. Ja ne mogu nikako dobiti do skeniranja mamice i tvoje. O čovječe, daj me, nemoj. Ja ne mogu dobiti nikako. Tebe sam riješio, ali tebe nisam dao. Ne, ako sad izbacim... Evo
Znači, pod printerom. Ali ne mogu to naći, ako sad izbacim sebe iz Wi-Fi-a, sebi ću cijeli internet potrošiti. Ne. On se koristi mojim internetom, mojim Wi-Fi-em. On neće pod tvoju mobilnu mrežu. Jer mobilnu mrežu nema nigdje u sustavu vidljivu. Pa dobro. Kužiš? On traži Wi-Fi, a Wi-Fi ti je s mog mobitela. Zato radim na tom. Kužiš? Jarac, tate jebo jarac. Ali ja ne znam kak se zove ovaj program. Kako vam se zove program za zove? Znači nam je dobit program kako se zove generiranje. Dobra, ajde. Nastavi. Ups. Zar ja moram polaziti ovaj krvani put? Moram krvani, moraš se. Što god. Ma ja imam veći krvani put od tebe. Da. Čekaj, sad ću početi. Ako ti dam novi kod, onda ga opiši, možda ne bi teći. Serial number, firmware version, printer pin, service ID, model name, HP DeskJet, 2700 all in one printer series Celeron quiet mode off šta je ovo majko mila, ovo niš ne kužim. Wi-Fi direct samo malo. Zašto ja ne mogu naći? Ovako ću HP. Sad. Ja petam mene vrati na istanbu. Da vidimo. HP. Desk jet. Jel imaš password od njega? Original, kaj ti je to? Čekaj malo. Jet. Dva, da ispat, sedam,
2700 all razmak, tu mi fali razmak. Ej, jebila. Eh. Ma jesam, da ne kažem. Vraga crnog. Ajde u... daj me, nemoj jebat. Boli? Isuse! Boga, nemoj sve gleda. A kaj bi ja trebao? Ja ti jebat te moram pokazat od Microsofta koji. E pa vi ste sad fakat malo napadnici, pisači. Pribranim stvari, ono, aš. Pribranim stvari, dobro. Joj, hvala ti Bože da sam te našla. Joj, majke ti mile, šta je ovo? Joj, majke ti mile, draga, ovo je na mreži, pazi ovo. Čekaj, kaj je ovo? Ko je ovo printer? Ja imam tu dva. Sad ćemo vidjet, ne znam. Da vidimo što je ovo. Draga moja, ću te pomoći odmah. Ne bi trebao biti po ovome ovo. Printer setup, da vidimo su support home. Ne. E, čekaj, a mobitel snima.
A koji si ti? Dobro, vi meni malo prekrivi tu na ovdje. Evo ti, tu ti je pin. Ajde, konačno, hoćeš li ga sad konačno naći? Ajde, dobro, čekam. Da ga nađeš. Predstavljamo HP plus. Čitanje računa HP Akon. Gomilo plastike, zahtjevan si do gola. Najki mi prije bi ja sagradio veletinu od 1000 kvadrata neko tebe složio. Već imate račun prijava. No, hvala ti, Jarče. Završetak postavljanja. No, hvala ti, Bože. Da se probudio konačno. Dobro, uresite pin. Konačno da te pinom pozdravim. Joj, da ja te ja pročitam, dobit ćeš epileptike. Znam, 7649. Joj. 7832. 7832. Pošalji. Čim sam došla do pina, znači da je dobro. Valjda. E, prihvati sve, znači dobro je.
nastavi. Joj, da. Isuse, da vidim kako osnovno, na kojoj smo reprodukciji. Eto, Gordana, kad ti bude bilo dosadno, onda ćemo pogledati taj video. Zašto? Šta? Pisać nije moguće registrirati na račun. Sad ga treba miješat. Da ja malo ovo posložim. Papire. U cijeli dnevnik u stolu. Dobro, ja čim sam došla do pina, to je dobro. Ja sam došla do pina, pa mi kažu da je nemoguće da prijatelj se daći. Odi spati. Ne, još uvijek. No, to ćeš ti prolaziti. Da vidimo, joj, nema. To sam ja dobio na početku, ali nisam znao šta s tim. Nisam znao šta s tim. Aktiviramo, papa, to smo šta. Joj, dragi pisaču, potrebat ćeš mnoge. Zašto?
Ne, ništa. To ništa, to ništa. Aha, dobro. Daj mi papir. Mislim da sam nešto uspjela, samo mi je javio da sam, da mi je ladica prazna. Obrada. Hoćeš ga? A zašto nećeš stajati? Što tu treba? Evo ga, stoji, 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 stoji. Ma, ne si ti barem prošao. Ma, nešto jesam, nešto nisam, sad te opet ugasio. Nisam, nije. Aha, znam što trebam čekati. Moram čekati da mi se obradi. Na okay. Meni stalno piše da sam kao... Da printer i laptop i mobitel neće najde. Čekaj malo, samo sad ću vidjeti šta je. Ispis dokumenta. Kaj je vuku papir? Da. Sad ćemo vidjeti šta je napisao. Je se opet zblamirao ili je napisao dobro? Napisao dobro, samo malo. Aha, provjerimo tu funkciju sa originalnim dokumentom. Ali di se ovo stavi da se... Samo malo. Onda valjda ovo. A kaj pa čekaj. Ali to ti kad sam ja skenirao. To ti nije prazan papir ljubavi. Pa ne, ali sa originalnim dokumentom piše i provjeri ispis. Ovo. To ti onda ovo. Ne, ovo je originalni dokument, a ovo je... Nešto, čekaj malo, onda bi trebali tu sa ovom, da on nekak... O, ide ti od gore papir. A pa, to je jedna kad sam ja skenirati, ne? Ma ne skenirat, nego ispisat dokumenta treba. Onda ti treba prazan papir. Ali ovaj originalni dokument treba ispisati. Ovo je tvoje nešto. Pa dobro, ali...
Joj. Ja ne znam kako će on to tebe ispisati, tak je... Hajde. Ne mogu ga aktivirati na taj način, ima to. Ne znam zašto. Evo ga, pisalo ga je, sad ću ga opet stavi da mi, zapravo ne trebaš mi da čisti papir, jer ću ga ovak staviti samo malo. Ajde u... No, kak neće stajati? Čekaj, nije, nije. Aha, sad sam skužila šta je. Zašto mi neće? A, isprintalo ga, gle. U boji. U boji i van boje. Znači, on skenira i printa istovremeno. Da. E, sad sam skužila šta je. Daj da vidimo to, preskoči ispis stranice, da vidimo trenutno neslat vezu, da vidimo samo kopiraj. Aha, to se preko... Aha, treba mi ova jarac, papir. Početna boja. Nastavi. O da, idi u pičku. Neću to. Ovo neću onda. Ne mogu. Ispis. Ne. Ispis. Ništa ne mogu od toga, nego samo preko onog se može. Printati gotovo. Samo za printanje i ovoga trebaš imat nešto. Šta? Ne možeš tražiti za bilo šta drugu aplikaciju. Ovo što ti on spoji, dok ti spoji, to ti spoji i gotovo, nemaš šta. Znači ti tražiš da drugu aplikaciju još dodatnu. Moraš.
prihvati sve, nastavi. Ne bi se bilo spojilo, sad bi se opet spojilo i drek na šibici. Ja sam se uspio skanirat. Ova će knjiga biti ludila da skanira tako nam daje dozvolu. Šta će to biti brutalno? Da, ali ti znaš da onda na to moramo toko ovo ima 200 stranica. Ima i slika i to, znači moramo kupiti bar ne znam koliko. Ne moraš, to sve ide na kompjuter. Nećemo meni fotokopirati. To je jednak što... Meni skener na mobitelu ne radi. Meni radi na kompu. Dobro. Okay. Ja sam riješio svoj dio posla da ja sa tebi pomognem. Ne možeš niš pomoći, ali sad mora opet tražiti. Mora dovršiti postavljanje ponovno. I opet. Dobro, da. Ja sam ga uspio dobiti na računu. A kak je komplicirano, to je problem. Ja sam mislio to neka šrot tehnika, nešto. Ja sam mislio to nešto šrot toga, on sam stan. Neće meni ništa drugo ispisivati, to se radi. Na mora. Mora, kad neće. Neće ni slike, ni ništa drugo sa što mu zadam, neće ništa izpisivati. Da ću ti ja pomoći, čekaj. I opet će se sve poništit. Sad mi se poništilo, zato se ponovno diže. Sve. Budemo mi njega izbjegli. I sad mi neće naći. Kada mi je bila na kompu... E, čekaj. Evo ga, čekaj! Ne, to je završetak. Ne, ček. Ti nemoj to dirat. Evo ga. Prvi put mi se povezalo. I sve u redu bilo i onda se... A znaš kako sam ja to izbjegao? Znači, meni je printovo. Kao printer je nedovršen. Okej. Okay. Ajde, ima ćeš mi ga riješit. Prihvati sve. Na, nastavi. Ja mislim da treba ga pusti i onda pa ćemo vidjeti u njegovom softwareu, možda ga software probudi. Jer ima neko na kompu kao ono, nedovršen printer, rekao dobro, okej, ajde, kad je nedovršen, u redu, ajde. I meni ti frajere printa... Ja točno znam šta mi piše, piše ispis dokumenta, samo ispis dokumenta. Ali ispis dokumenta može biti slika, može biti tekst. Jer je slika dokument. I ovo ti je dokument, vidim.
Ako ćemo morati imati svaki put 1000 kablova, onda... Ne mogu, zašto? Za kaj bi imao 1000 kablova? Ja ne mogu imati na svom mobitelu kad mi treba Wi-Fi mreža, ti možeš. Ali spajaš uvijek preko tvoje Wi-Fi mreže. E pa da, vidiš, ja ne mogu imati. To mi ti kažem. Ne mogu. Znači, ti se mi preko moje možeš spojiti, ja preko tvoje mislim mogu, ali ti imaš kraći internet od mene. Ovo ga postavljaš i na kraju mi kažeš da ga ne možeš postaviti. To bi ga softverski ubiti. A neću podršku. Sve da tu probaj. Tu probaj sliku. Hoće li ga naći sa sliku? Bez. Jebem ti, ne to. Uzim sliku da imaju od čega znati. Od čega znati to priubiti. Pa neću to. Ma bilo kaj, ajde. Neće ne. Mora skinut aplikaciju. Neće. Spaja me. Kakav je tekst? Opet mi spaja na to. Odbi. Neće ništa, uvijek će me spajati na to. Mora se završiti postavljanje i gotovo. Onda ga možeš. Ja sam ga mislila da ga možeš ubiti s ove strane. Ne može. Ili ti traži dodatnu aplikaciju ili... Ne možeš. Dobro. Prihvati sve. Nastavi. Ovo jedva aktivira. Ako ga opće aktivira. Nakon 500 pokušaja, ako ga uspije aktivira, to je čudo. Dobro, bitno da mi imamo kopirku, taj ne bitno. Se možemo stvariti kopiju. Vjerovatno.
Ne znam ništa. Da. On je ono, zaspala tehnika. Ajde, neki noć, neki noć. Ajde ti lijepo spat ovako. I ja iz početka ulazim, samo malo nije. Ništa, dobro. E, ti pogleda, imaš softver možda novi za mobitel? Što, čekaj, ajde. Ne, možda on ima novi softver. Do sad ništa. Ladica i papir. Ništa. Ništa. Dobro. Vidi, ja sam ono. Ok. Sad ću te tu staviti. Pa ćemo vidjeti šta ćeš napraviti. Napravit će, ne znam. Napravit će. Kaj dao ti greška, nije naša printera, kaj? Ne. Sad ga opet postavlja HP plus. Čekaj malo da... Čekaj malo da nešto vidim. Hoće li povući sad papir? Pa da vidim hoće li šta... Hvala informacije isprintat. Ne, opet ona... Aha, pa ona je... ostao u ovome jartu. Istina. Da. Čekaj, mislim da bi on, ako traži, trebao bljeskat na ove. Prvo ću ti ja staviti ga na račun, pa da vidim ovo. Ajde, više.
Наглашённое дышит. Как я могу дать мобильный уровень места? Поэтому мы взял компьютер. А он... Помогу, я чувствую смрзнутый. Как это не топлив. И префакт, долго си был лет на этот их. А на эту ручи не было. Я сказала, главное за то, что сам... Так, пошла шмыркала и никакого... Привет, помощи подружки на голове, там что-нибудь. Куда?
Ne znam, kad je rekao čovjek više na to sve. Jel, Bože. Čekaj, ti kaj ne zoveš, ima nisi. Čekaj. Dobro, čekam. Ne, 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 jel smetak te ti ta dva računa, kako ću se ja odjaviti? Da ima se ti možeš ti javiti. Ne priši. Da. Da vidim da. Znači se ti možeš javiti. Pa da vidim. Bude, jesu, tada ima sad, možda tebi bude. Dragi naši, ovo je eukalipsa. Mi se ispričavamo kaj šutim, ali razmišljamo kak kratiti ga, ali ovaj treći i ne znam koliko traje. Ništa od ovoga. Dobro, da vidimo sad dalje. Čekaj. I ovaj. A ne znam nije. Ne, da to pijemo, da ga ja blokiram, ali sam gledali ima. Ne znam. Ništa, ljudi, mi se prašamo od vas, sigurno će biti to preutrpan posao. Eto, to je naš novi prijatelj u našem kanalu. I njega ćete češće viđati kad budemo radili neki projekt, kao što su bili muzeji Varaždinu i tako nešto slično. A mi se vidimo u idućem videu.